Nova povećanja zarada i nova poskupljenja. Najveće ikad povećanja plata i penzija usledila su i u januaru. Tako će plate koje u februaru legnu na račune zaposlenih u javnom sektoru biti veće za 12,5%, dok vojnim licima sledi uvećanje od 25%. Minimalac je povećan za oko 14%, a penzije 12,1%. Iako će zaposlenima koji rade u ovim sektorima kao i penzionerima svako povećanje značiti, činjenica je da ono nije dovoljno da bi pokrilo poskupljenje. Pogotovo treba imati u vidu da ekonomisti nisu preterano optimistični. Inflacija će pratiti građane Srbije i tokom ove godine. Takođe, 1. januara poskupeli su gas i struja za domaćinstvo, ali i za privredu. A kada poskupi struja za privredu, kreće pravi domino efekat. Tako će nova cena ovog energenta uticati na cene hrane, ogreva, toalet papira i ostalih proizvoda u čiju proizvodnju ulazi velika količina struje. Pored novih poskupljenja, ova povećanja nisu dovoljna kada se u obzir uzme jednostavna činjenica. Čak i kada se inflacija stabilizuje te svede na minimum, cene će ostati na visokom nivou. Drugim rečima, mleko verovatno više nikada neće koštati kao 2021. godine, od 91% manje nego sada.